Ako poput naših sugrađana u Žitopekovim pekarama kupite tradicionalne niške pogačice, u naredna tri meseca donirate od svake po 5 dinara za uređenje dva sportska igrališta. U akciji Da skockamo kocku i Tutino udružili su se lokalna fondacija Niš i Žitopek. I rešili smo da obnovimo dva igrališta, dva sportska terena u Nišu koje su trenutno u jako lošem stanju, zapušteni. I mi pokušavamo da prikupimo sada novac kako bismo uredili dva terena, reč je o čuvenim niškim igralištima Kocka i Tutino. Tako su poznati, verujem da dobar deo Nišlija već zna i gde se nalaze. Dakle, jedno igralište je na Vizantijskom bulevaru, jedno na bulevaru Nemanjića. Trenutno su, kažem, u dosta lošem stanju, ali smo mi rešili da to obnovimo, tako da ćemo od tih prodatih pogačica zapravo skupiti novac da obnovimo te terene, dakle da sredimo golove, koševe, žičanu ogradu iza terena, da obeležimo linije i sve ono što je potrebno da bi tereni potpuno bili funkcionalni. Akcija je pokrenuta 20. aprila i traje do 20. jula.